Ja. Fein. Einfach. Evo ti Marijana ako hoćeš. Heli, Freddy Helga. Freddy Krugerka. Freddy Helgerka. Znaš koji... Ja kod sam predviđe, juče se oni svađu, znaš meni klasično podjebavanje, znaš da mi podjebavati. Ja im kažem, pa bar je bilo lepo u hotelu, kao. Kaže ona, i piće! Pazi, ne da mi da spavam u radiju, ovdje, u sobu, samo može ako se vratim u hotel. A tamo ti koca može? A ja kažem, tamo nema šanse. Klasično. Princip. Klasično, brate. Zato što... A? Klasika, ona psihopatska ženska. Ponašanje tu. Kao, ne moš ovdje, ali moš u krevet kod mene. Niste svesni kao psih. Bane, hoćeš da jedeš jaje? Čekaj, pa čekaj se mi sinoć pokači da... Jel imaš jaje? Oko onog što je rečenja... Koliko imaš? Oko toga, tad se nismi da... Pa dobro, koliko ćeš? A šta je rečeno? Nebitno, ništa. Zajebancija neka. Zajebancija, bre. E, si vidio kako se... Doslovno zajebancija, ona pukla, na mene se strkavala. S izmišljenju, ona meni kaže, sinoć, mogu bi ti prošetati tamo od drugog kraja stola i sjest. Ja gledam ovako. Htio sam ima pušit kuricama, nisam zbog tebe, ne bi bilo. Kako su to fori, ti će meni govoriti da je audio cijest. Ne zanim. Zamisli to. A neću joj više vređati, neću joj više ni konstatovati. Zamisli da tebi dođu, da ti kažem kao, aj mogla bi tamo prošeti do ono krasa, ovo stola je sjes, kao. Užas, ponašanje nula. Nula ponašanja, brate. Nula. Znači ono izdrkane, ja da se maknem, ono. Najbolje, da. Ono meni nijedno ružno reč nije rekao. Ne kajem se ni jedne, što sam rekao. Šta? Ono, nijedno ružno reč mi nije rekao. Ali me tako usrava. Na finjaka, bolje mi izvređala, brate, nego da me... Maltretira psihički. Pa ti... Realno. A ja se... Evo, završio sam. Bolje da mi neko prebije izvrijeđa nego da mi psiho... Evo, nemoj pravi scenu, evo ti šulja. A ne mogu ništa da uradim. Oooo! Frau Maja. Šta je? Nema. A da. Ne znam što kažem. Hoćeš sutra da jedeš picu u popodne? Picu u popodne, a? Onda ćemo... Da, sutra si rekla da ti je čin deo. Jel? A? Ne možeš trenirati? Mogu, hvala ti. A nisi kao... Ja danas odmaram. Sad ću da idem da... Češ da idemo posle treninga onda, a? Posle treninga, onda dok ti ja napravim. Ajde. Da jedem. Ali će tu, kad da bude gotovo, tek onda oko jedan? Pa tamo dok istreniraš, evo sad ću popijem kafu, špola srka i... Koliko sad sati? Sad je 11:20. Dobro. Sad ću ja za 10 minuta krenem da spremam. Čemo razmišljam šta da radim. Dobar, do hotela da popijem eno reaktor i kreatin, a tako mi se ne ide, brate, da ne vidim.
ti ako uđeš u hotel, neš izađe za 12. Zaključat će te. Buraz, ako uđem u hotel, dolazim s tegom. Oko vrata, brate. Prslo kao ne su opterećenje. Ugledan Z, kako ti rekao? Da, lažan Z. Kako se mi rekao? Idealan Z. A to je bilo na početku. Ma dobro, ma da. Više nisi ni idealan Z. Nisam više. Pa sad nije idealan, ali... Nisam. Sad je forsiran Z. Nije ni to više. S obzirom da nisam spala cijelu noć, sad ćeš da viš kakav ću Z da budem. A što? Šta bi? Helga ga uzela u mašinu. Kog uzela u mašinu? Helga. Frau Helga. Šta, Anđela te? Herr Helga. A neća ulaziti, ja sam iz svađe ono jednom nešto rekao, neća više, ja ne ulazim u to i nadam se više. Nije, u druže, treba šta neka... Šta najgore, on je procijenio možda najbolje. Neća, previše se žena lože na Maju Marinković, majke. Neća da ulazim više ništa. Ja se ne miješam. Vidi kak je sretan sad, gleda. Nije, na kraju se postao druže, sve što sam rekao u ovoj kući, druže, sve. Jeste u pičku. Je, beš mu materu, pičku, god ja bio primitivan i vulgaran i direktan, druže, sve je tako, pa ga jebi. U bobu. Da, čovjek je ljudi. Ali, ajde, će. Jebala majku svoju. A dobro, ja to tako malo, ja primitivno to kažem, ali... Možete se vi smijeti, ja kad nešto osjetim, nanjušim, druže, znam da je tako. Alaj, šta se posadim, šta ljubimo na scena, šta? Škoca. A ja bih volio da bude danas, da vidim kako to znači. Da li sam ja pretero, da li sam ja možda budala? Nisam pretero. Joj, sam ne mogu slušat. Sve to stoji, ali sad neću moći slušat. Ja, ona će... Odvali me kurac. A čega, šta, noćas? Šta je to bilo noćas, brate? Pa ja sam bio do sada budan. Čovjek nije spavao do 8 ujutro. Pola 9. Sad do sada nisam spavao. Psihički me maltretirao, ne jedan je spavao. Bježao po imanju ovdje. To je maš volja, nemoj nigdje stavljati, nemoj nigdje. Kako je lijepo biti solo, pa niste zvijesti. Dobro, ajde, on sad nema probleme trenutno, Marko. Ja sad momentalno sad nema probleme. Vidit ćemo. Do kad? Vidit ćemo do kad. Ali momentalno je dobar, vidi se po njemu. Nije, brate, ako imaš izbor, ako imaš dobar izbor partnera, nije toliko loše biti. Ma naravno da nije, nije niko rekao to, naravno da nije topi, ali u realitiju, ima dobrog partnera i lošeg, desit će ti se neka vrsta problema gdje ćeš imati probleme zbog toga. Da, ali ja preferiram bolje i to nešto nego da sam počeo na kralju čošku i da drkam sam sebi kurac i da se dosađujem. Naravno. Ja preferiram čak i te zajebancije, ne, sve pet, nešto sve se dešava. Sve stoji. Ali ti hoću reći, evo gledaj, sad recimo da imaš ovdje savršenog izbora partnera i sad tu 3-4 idiota koji će se kačiti na to. Da. To ti opet problem, razumiješ? Tako da... Kako... Joj, Irma, nemoj molim te od jutra. Kako god da okreneš, imat ćeš... Ako taj partner ima slično razmišljanje kod ti, on s tobom, on s tobom ide kroz te neke vode, da, i piči. To je dobro, ali... Što ćeš ti meni? Ja pravim primjer, ja sam Viki, Boga, te imao prva, dva, tri problema zbog nje, ne zbog drugih. Što te hoću reći, isto. Što najjadnije. Takvi partneri ti neće ući u reality. Da, ti normalno. Normalne cure neće ući u reality. Normalne cure neće ući u reality. Nećemo ni mi, da smo normalni ne bi ušli. Ali da smo normalni ne bi ušli. Da, da nismo normalni. Dobro, što znači dečki normalni, nego i ole pametni, da kapiraš neke sine. Ne, to je druga stvar, ima takvih. Ali, normalni, to mislim konkretno, mi da smo normalni ne bi ušli ovdje. Vjeruj mi, mi smo idioti. Mi možda jesmo, imamo nešto u glavi, to mi smo idioti. Jer viš ti di smo mi. Nije, Fran, ja znam zašto, meni kad mi pitao druže zašto, ja ti objasnim u četiri rečence ti točno objasnim zašto. Ajde. Druže, pa vidi. Evo ovako, moj brat ti, na primjer, vidi brate, da ti kažem, evo, ko moj brat? Moj brat ima savršen život kao momak od tvoje godište. Ajde. Savršen život. On je 97, a? Da. Brutalan posao, curu, svano, sve. Živi fino, skladno, top, fakultet. Dobro. Sve, brate, ne može bolje. Dobro zarađuje, sve fino, sve lijepo. Ma je to dosadno. Pa dobro, ne, sve stoje, ajde razvoj, ali imaš drugih nekih stvari nego učuri.